Mnogo su puta već Srbi sa Kosova i Metohije navikli na promenu režima života kada je reč o kolima kojima se voze. Skidali, stavljali tablice, plaćali dažbine, prebacivali na administrativnim prelazima, pokušavajući da opstanu. Šta se sada dešava? Kakva je? Sve znamo što se politike tiče i to smo valjda absolvirali i razumeli onoliko koliko nam je dato. Ali kako će, na primjer, danas naš kolega Darko Dimitrijević, novinar iz Goraždevca, da organizuje svoj život. Ima decu, ima porodicu, ima potrebu da ide po Kosovu i Metohiji, ponekad da dođe i u centralnu Srbiju. Šta će Darko danas sa tablicama? Dobro ti jutro i hvala mnogo na vremenu koje odvajaš za nas. Veliki pozdrav i podrška, ako to nešto znači, odavde iz Beograda. Šta ćeš sa tablicama? Kakve si imao do sada, a kakve ćeš imati od danas ili od sutra? Dobro jutro i vama, Sanja, i svima onima koji prate vaš program. Što se tablica tiče, evo, mi smo već na probnim tablicama i kao što si rekla malo pre u najavi, mi, odnosno Srbi na Kosovu i Metohiji, uglavnom 20 godina već žive život na probu, tako da što se toga tiče, nije to ništa novo za nas. Ono što je nejasno jeste to da sada imamo i još jednu novinu, da postoji mnogo ljudi ovde koji imaju prebivalište na gradove u centralnoj Srbiji i postoji mnogo ljudi onih koji, osim što imaju vozila na svoje ime, a tu se radi o ljudima koji imaju prebivalište tamo negde u centralnoj Srbiji, postoji veliki broj onih koji voze vozila sa srpskim registarskim oznakama na ovlašćenje, dakle na kola su registrovana na nekog od njihove rodbine, braću, sestre ili nekog drugog, dakle nije bitno. Uglavnom, ne znam koliko je u Beogradu poznato da tablice registarskih oznaka Kosovska Mitrovica, Peć, Prizren i dakle tablice sa oznakama kosovskih gradova ne mogu južno od Ibra, dakle ovo je bilo neko prelazno rešenje i sada su svi ti ljudi prebačeni na probu, dakle na RKS tablice koje važe, evo, već danas treći dan. A da li vi možete sa RKS tablama da pređete Jarinje ili Brnjak kad budu odblokirani prelazi i da, recimo, ti vidiš svoju porodicu, na primer, u Kraljevu? Na svu sreću, moja porodica sva živi u Goraždevcu i to je srećna okolnost, ali, eto, rodbina, ponekad i posao, zaista prijatelji, naravno, nas, eto, obavezuju da putujemo i ka centralnoj Srbiji. Međutim, svi oni koji već imaju prebivalište negde u centralnoj Srbiji, voze takva vozila, čak i ako bi ih prodali i sutra kupili vozila sa kosovskim registarskim oznakama, u ovom slučaju ti ljudi ne bi mogli da uzmu probne srpske tablice i da nastave dalje put. Dakle, sve... Slušam. Što malo pre rekoh, živimo život na probu, ljudi koji žive u srpskim sredinama na Kosovu, kao da su već 20 godina eksperiment političara u Beogradu i Prištini i svi su jako ljuti, trenutno su svi jako ljuti. I ono što je takođe važno da kažem, tu se ne radi samo o Srbima, postoji veliki broj Bošnjaka, postoji veliki broj Albanaca koji imaju srpske prebivalište i oni su takođe vozili srpske registarske oznake. Mene su juče zvali ljudi iz Prizrena da pitaju šta da rade, kako da izvade te probne tablice ovde na Kosovu, pošto već imaju vozila sa srpskim registarskim oznakama, i to je, ovo sve je zaista unelo jednu ogromnu konfuziju, sve ovo što se dešava na severu Kosova, takođe se reflektuje i na sredine južno od Ibra i stvara dodatnu nervozu kod ljudi. Mislim da je konfuzija prava reč, ili je jako teško da se razume ovaj problem koji vi sada živite. U svemu dešava se i pandemija, deca su kod kuće, ne ide se u škole, mnogi poslovi ne funkcionišu. Videli smo juče da je sahranjen otac Romilo iz manastira Duboki Potok, koji je daleko od starosti bio, a umro je od korone. Kakva je situacija što se tiče virusa?
Pa prema onome što, prema onim informacijama ja raspolažem, to su dakle uglavnom domovi zdravlja u Metohiji, Goraždevcu, Posojanu, Klini, Orahovcu. U poslednjih nekoliko nedelja javlja se sve više mlađih ljudi, zainteresovani su da prime vakcinu, što do sada nije bio slučaj, i to je ono što ohrabruje. Za sada ovde nema neki veći broj zaraženih ljudi. U Goraždevcu je u poslednjih mesec dana, nažalost, bilo dva slučaja i oba slučaja, u pitanju su stariji muškarac i žena, nažalost nisu preživeli. Ovde doktori, ljudi iz domova zdravlja, medicinsko osoblje apeluje na ljude da se vakcinišu. I opet kažem, ohrabruje činjenica da u poslednjih nekoliko nedelja imamo sve više mladih koji se prijavljaju da odu i da se vakcinišu. Međutim, opet ostaje nepoznato kako će i taj deo našeg sistema da funkcioniše, jer znamo da je Jarinje trenutno zatvoreno, ljudi ne mogu u Rašku na vakcinaciju. I ja nekako imam utisak da su Srbi tamo blokirali sami sebe, jer oni nisu blokirali deo između južnog dela Mitrovice i severnog Kosova, nego su blokirali Jarinje, a takođe i Brnjak. Sa druge strane, moguće proći na Merdare, međutim, tim našim vozilima, sanitetskim vozilima, autobusima i prevoznim sredstvima su probne tablice neophodne. I tako da vidjet ćemo kako će funkcionisati neki naredni dani kada je u pitanju vakcinacija, kako će ljudi odlaziti da se vakcinišu. Upravo to, dakle, to sada problem sa tablicama ide na sve aspekte života i to je ono što je najveća muka. Darko, ja nemam šta vama tamo da kažem, da kao ja vama odavde šaljem nekakve sad savete, podrške, samo čisto divljenje i molba i molitva da izdržite kad ste već toliko dugo izdržali, a mi ćemo, eto, biti tu da makar pitamo kako ste. Ko može više, svaka mu čast. Hvala mnogo. Hvala vam puno što ste pozvali. Evo, nadam se da smo uspjeli koliko toliko da pokažemo i da objasnimo kako sada funkcioniše prevoz Srba na Kosovu i Metohiji i kako se oni snalaze. Nadam se da će u buduće političari praviti neke normalnije dogovore. O da, ja se nadam. Nama samo stižu pitanja. Hvala mnogo, Darko, na uključenju. Darko Dimitrijević, novinar i urednik Radio Goraždevca u Metohiji. Nama samo stižu pitanja, a gde je 1000 srpskih vojnika na severu Kosova i Metohije? Pa ne znam, to svi pitamo stalno, dakle to pitamo mi kao građani, to pita naša država, to pitaju naši političari. Evo, to ću da pitam recimo Nikolu Šejnovića o prelistavanju. Ostanite tu, brzo se vraćamo.